Emisija Pet za pet, ponovo u gostima u Pet Shop radnji bioveterina. Ako ste mislili da čudesna šuma postoji samo u pesmi U grupe, e, prevarili ste se. Tu smo ponovo u gostima kod Damira Veljkovića. O, evo, pozdravljena se, papagaj. Dobar dan. Damire, evo, mi se navodili kod vas, nekako lepo nam ova ovde, pa odavde nešto i ne odlazimo. Samo izvolite. Danas govorimo, evo, zapravo o ovim pticama, je li tako? Da. Malim, velikim i glodarima. Da. Samo na internetu, ili treba da imamo neka predznanja pre nego što ove nabavimo jednu pticu? Treba i može da ima papagaja. Ovo je već zaista specifičan ljubimac. I znači, ne bi... Polupitom znači da ova vrsta, za razliku od are ili možda kakadua, je takva da se lako pripitomljava i nije divlji, da tako kažem, a postoji ručno hranjeni papagaji. To su papagaji koji ljude do... Upitno je da li neko ko papagaja recimo kupi u Valjevu, može li ga u Valjevu i lečiti za ne daj Bože? Pa u principu, za razliku od, ne znam, zmije ili agame ili nekog te vrste životinja, pticu bi već i dosta lakše mogli lečiti naši veterinari, iako možda nema iskustva sa egzotičnim pticama. Usuši čak i do 5 stepeni iznad nule bez ikakvih problema. Ne vole direktno sunčevu svetlost previše. Promaja ne. Zeke, nego već i na... Pa čak i prasići. Imamo dosta anegdota, na primjer, skoro smo imali priču o prasetu koje živi na 6. spratu u stanu. I kada se vlasnik vraća s posla i kada dolazi liftom u stan, normalno, kako ume da prepozna, ali ne znamo kako, ono krene da trči po kavezu, to nam priča njegova supruga ili deca da tako reaguje. Tako da, eto, ko bi rekao, ali takve životinje mogu svašta da nauču i da osete. Da. Evo, Zeka ima oštre note, pretpostavljam mogu malo da se seckaju. Sad ćemo ga, možda ti ostane malo vlačica. On dosta dobro apsorbuje vlagu i u tom smislu je lakši za čišćenje i korišćenje. Hrana, seno, voće, povrće, zrnasta hrana koju kod nas možete pronaći. U prodaji čista voda, četkanje, s vremena na vreme radi održavanja krzna i ostalo je da uživate kao ljubimca. Kada se navikne na svog vlasnika, on zapamti njegov i miris i glas. U principu najnormalnije se ponaša, ne bode, možete ga maziti uz bodlju, neće vas ubosti. Uz ili niz? Niz, pardon. Dobro. Da, niz bodlju, znači od glavice ka repu. Otvoreno je za... Tako je, za vaše poglede uvek. Mali, velike jeste. A i možete svratiti da ovaj... I da se opredele za neku da kupe, ali, evo, dešavalo se da... Ljudi kupe, požele, čuvaju neko vreme i onda shvate da su napravili pogrešan izbor. Ne zato što je životinja pogrešana, nego zato što su loše procenili svoje mogućnosti i uslove. Šta onda radi? Pa mi imamo tu jednu interesantnu praksu do koje smo došli prošli. Dakle, to su samo oni ljudnici koji su inače kupljeni ovdje kod kupljeni vas kod ili... Nas. Pa uglavnom su kod nas kupljeni, ali u drugu ruku i bez obzira mi koristimo našu stranicu koji prati veliki broj naših kupaca i da izreklamiramo tako nešto i u tom smislu nađemo novog vlasnika nekom ljubimcu. Damire, hvala na gostoprimstvu još jednom, pa se vidimo i nekom drugom prilikom. Biće mi zadovoljstvo.